konačno je probjedno, tako kažem, ili postignut rezultat kakav ova vaša ekipa zaslužuje. Mnogo toga smo u proteklom periodu izgubili, promašili i tako dalje, tako dalje, tako da ovaj rezultat na neki način pokazuje koliko smo kvalitetni od timova koji su slični nama što se plasmana tiče. Pa jeste, jeste. To znači ova pobjeda ima dvostruku ekipa koja je, znači, koja se bori sa nama za to mesto pod suncem. Ekipa koja nas je u prethodnom ovom delu pobedila 1-0 i ovaj rezultat, ako se meri ovaj međusobni skor je sada na našoj strani. Imali smo to, pokazali smo da deci koja sa strane su ovde, mora da bude mnogo bolje. I to nije vaš problem.